Di se ljudi, evo nas ponovo jaki channel, znači on je pokosni kunjić. Nisam ja kunjić. Ajme šta mu je zid. Sad ću te ubiti. Uopšte sad Srbin jedan. Gađamo ga s grudvama i ispred njega jebem ti puhamo. Pa. Padaj kišu. Poslije njega idem ja. Kako se zna. Ovčara. Gleđe. Olala. Okej, sad ja idem. Ova budala će da me snima. Evo ga, idemo, sad jako peca. Aj se uzmi! Vidite, grudak i... Opa. Ljudi, da vas ne zavaram. Opa. Ajde uzme grudak, hajde! Ne. Blink. Evo sad mu je blinknio u mobitelu. Te poruke! Nemoj da čitaš poruke i pišeš. A nisu, sam je izbacila. Ovako. Blinkini. Ivana Pusek. Piše. Čita malo. A, znam. A ne čitam, tu izbaci plavo pa pročitam. Blinkini. Pa snimam te! Minuta! Dvije. Ne. Sri. Evo sad. I te bilo to za ovu epizodu. Bye bye. Vidimo se sljedećoj.